Jedan od načina trgovine ljudima u poslednje vreme jeste trgovina preko interneta. Društvene mreže koje u svojoj ponudi imaju mogućnost ostavljanja ličnih podataka, kao i razgovor preko interneta, pravi su magnet za trgovce ljudima koji dobro osmišljenim pričama pokušavaju da zainteresuju uglavnom maloletne devojke. Deca su naročito sve prisutna na internetu i sklapaju poznanstva, prijateljstva, ipak ne znaju šta se krije iza tih čatova, iza tih sklapanja poznanstava, koje iza. Moraju da budu jako obazrivi na tu temu, znači sklapanje prijateljstva putem Facebooka. Ove godine u osnovnoj školi Miloš Crnjanski sprovodi se projekat koji se odnosi na zaštitu dece od nasilja, zlostavljanja i zanemarivanja. Borba protiv trgovine decom koju prezentuje policijska uprava u Subotici također se nalazi u okviru ovog projekta. U suštini to nije ništa strano. Samo im skrećemo pažnju koliko to može biti opasno. Istraživanje ćemo raditi tek malo kasnije, tamo na početku drugog polugodišta, kad budemo sumirali neke rezultate. Sada je tek oktobar, tek je početak i mislim da neko istraživanje sad ne bi imalo neke validne i realne podatke. To ćemo tek tamo u drugom polugodištu i na kraju školske godine i nadamo se da će biti pomaka i u njihovom mišljenju i razmišljenju. Sledeće nedelje isto predavanje biće organizovano u Srednjoj tehničkoj školi, dok će za dve nedelje poslednje predavanje u okviru meseca protiv trgovine ljudima biti u osnovnoj školi u Bačkoj Topoli.